barem smo počistile baštu. Ostalo nam je još samo staprište. Siđi dole. Sedi dole. Bezobrazna jedna mala. Nevaljalica. Ja smijem da ti pravim društvo? Da. Nekad sam dolazila ovdje kad sam i ja bilo znači. Doma. Ja ne mogu da budem dobro u nečemu. Dobro u sportovima. Korka je pročitala svaku knjigu koja je ikada napisana. Gler, jaša konja. Jel ti snimaš? Da. Što je blend? Poželj tati poljubac. Bravo, ljubavi. Pokaži jampicu. Kako tati šalješ poljubac? Bravo, ljubavi. Čekaj sad, ajde sad tati šalji poljubac. Lepo moje.